O štetnosti pušenja gotovo da je sve rečeno. Ipak, ostaviti cigarete nije ni malo lako. Koje biljke mogu da pomognu pušačima u odvikavanju od duvana? O tome nam danas govori naš Momčilo Antonijević, novinar i narodni travar. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da počnemo od kantariona. On pomaže kod lečenja posekutina, rana, opekutina. Dobri je lek protiv depresije. Međutim, može li on da pomogne pušačima? Može. Kaže da posebno je dobar kod onih posebno nervoznih pušača koji jako teško podnose te abstinencijalne krize. Kantarion je jedna od mojih omiljenih biljaka i sad da krenem da pričam o njoj, mislim da bi to moglo da traje 2-3 sata izlaganja. Zašto je on važan i zašto je koristan. Kao što si rekla, on je inhibitor monaminske oksidaze, dakle deluje kao klasični antidepresiv i nauka ga je onako popularno prozvala biljnim prozakom, a kantarion pomaže dakle i pušačima i oni bi trebalo da piju 2-3 šolje bilo čistog čaja od kantariona, bilo kombinacije kantariona i majčine dušice koja se pokazala kao posebno efikasna kada su pušači u pitanju. Taj čaj se priprema tako što se jedna supena kašika ili kantariona ili jedna supena kašika mešavine jednakih delova kantariona i majčine dušice prelije šoljom ključale vode, to se promeša, poklopi i ostavi da stoji 20 minuta do pola sata, to se procedi i popio se nezaslađeno pre jela. Piju se 3 šolje u toku dana, ali ono što je važno da napomenemo, pored toga što je kantarion izuzetno lekovita i fantastična biljka, on se mora uzimati sa oprezom jer povećava osetljivost naše kože na sunce. Dakle, čak i to ono kantarionovo ulje koje se prodaje na plažama da bismo dobro pocrnili nije dobra stvar da se maže, ali kada se preko kože maže, onda njegovo delovanje malo blaže. Kada pijete čaj, vaša koža postaje osjetljivija na sunce. Šta to konkretno znači? Možete da pijete kantarion i sada, ali nemojte ga piti ako idete na Adu da se sunčate, ako idete na more. To nije pravi period da se koristi kantarion. Da li postoje osobe koje iz nekih drugih razloga ne smeju da piju čaj od kantariona? Čaj od kantariona ne bi trebalo da piju ljudi koji piju antidepresive, zato što to bi zapravo pojačava im dejstvo ili to dejstvo onda nije praćeno, nije dobro određena doza. I sa pažnjom treba da ga uzimaju žene koje uzimaju kontraceptivne pilule, jer može drastično da smanji njihovo delovanje. Tako da je kantarion biljka broj 1 za pušača. Pored kantariona, tu ima još nekih biljaka. Lobelija, da. To je jedna vrlo malo poznata biljka, ali vrlo interesantna. Vrlo malo je poznata kod nas. Ona je zapravo poreklom iz močvara Amerike. I ona štete što se ne gaji u Srbiji, mogla bi da se gaji potpuno. Iz nje se dobije jedan alkaloid lobelin, koji zapravo prevari naš nervni sistem. On deluje kao duvan, ali nema te, naravno, odnosno kao nikotin, ali nema to štetno dejstvo na naš organizam. Vi imate utisak kao da ste popušili cigaretu. A u stvari niste. Tako da onda je zgodno da taj osjećaj nekako proizvedete, pa da napravite, da veštački prevarite vaš mozak. Ima li lobelije kontraindikacije i da li je neophodno da se posavetujemo sa lekarom preko korišćenja? Da. Lobelija je jedna neverovatno fantastična biljka koja se nalazi u svakoj apoteci širom sveta. Lobelin je lek koji se koristi vrlo često kao prva pomoć kod nemogućnosti disanja, kod sunčanice itd. Ali naravno, pošto je u pitanju alkaloidna biljka, baš kao i duvan, uvek se pre njene upotrebe treba konsultovati sa lekarom, sa ovlašćenim herbalistom ili sa farmaceutom. Može li da nam pomogne ženšen, recimo? Može da nam pomogne ženšen ili ginseng, panax ginseng. Njegovo latinsko ime panax znači na grčkom jeziku zapravo potiče iz grčkog, pa je došlo u latinski, znači lek za sve. I on je zapravo jedan fantastična biljka za jačanje celokupnog organizma, za podizanje nivoa energije, za jačanje, on je odličan za jačanje celokupnog stanja našeg organizma. Neke studije su pokazale da je veoma koristan za dijabetičare, odnosno ljudi koji pate od šećerne bolesti, a kod ovog slučaja o kome danas pričamo, kod pušača, korisno je da se uzima ženšen zato što ono onemogućava proizvodnju dopamina nakon pušenja cigarete i nemate taj osjećaj zadovoljstva. Tako je. E sad, moje iskustvo, jedna biljka koja deluje na sličnim mehanizmom je recimo i džirot, Acorus calamus.
To je jedna biljka koja raste u močvarama pored obala reka širom Srbije, podsjeća klip na kukuruz, ima intenzivan miris, koren se koriste, odnosno rizom. I kada pijete čaj od rizoma i džirota, to sam davao svim svojim prijateljima koji su iskazali želju da prestanu da puše, onda vam se cigarete zgade, imaju odvratan ukus i prosto su se pušači žalili kako im je upropašćeno to zadovoljstvo. Moram da kažem, pola-pola slučajeva ljudi prestanu da piju i džirot, a pola prestanu da puše, dakle, ipak je na kraju stvar odluke. Ali džirot je jedna veoma korisna biljka, pored toga što deluje odlično na naše organe za disanje, deluje vrlo blagotvorno na naše organe za varenje. Preporučuje se ljudima koji imaju poremećaj lučenja želudačne kiseline, on je jedna gorka, aromatična biljka i priprema se na jedan specifičan način, hladnom pripremom, uveče jednu kafenu kašičicu korena džirota, prelijete šoljom, odnosno 250 ml hladne vode, to promešate, poklopite, ostavite da stoji preko noći, sutra samo blago zagrejete, procedite i popijete. Pije se jedna do dve, najviše dve šolje čaja od džirota na dan. Nekima od nas su cigarete i bez iđirota, kažemo, lošeg mirisa i smeta, ali ima i onih kojima to iđirot u tom slučaju može da pomogne. Naravno, kada se ljudi odviknu od pušenja, postoje li još neke biljke koje mogu da im pomognu u pročišćavanju disinih puteva? Postoje, naravno, i to je sad druga grupa biljaka o kojima treba pričati, biljkama za pušača. Ako baš ne možete da se odreknete duvana, postoje biljke koje mogu da vam pomognu da očistite vaš pluća i respiratorni trakt. Ja sam snimio jedan video o tome kako se pravi jedna veoma zanimljiva i veoma ukusna salata Dragoljuba, koga vidimo na slici. Dragoljuba. A ovo je potočarka, to je drugi sastojak salate za pušače. To su dve biljke koje sadrže sumporna jedinjenja. Izuzetno su lekovite, jako malo se koriste u našoj narodnoj medicini. Ovo je obično omiljeno cveće u našim seoskim domaćinstvima. Možete da ga vidite na nekim terasama, ali vrlo retko se upotrebljava dragoljub u kuhinji, što je velika šteta. Dragoljub i potočarka, kao jestivo cveće. Dragoljub i potočarka, tako je. Potočarka raste divlje u Srbiji u čistim potocima, pored reka, i kada ona raste na tim mestima, ta voda je izuzetno visoko kvaliteta. Ja je gajem na terasi, može da se pronađe i na nekim pijacama, a dragoljub nije naša autohtona sorta, potiče iz Meksika, odnosno iz Perua, ali kao što mu ime kaže, vrlo lepo se odomaći. Pa gde da nađemo dragoljuba? Dragoljub je mnogo lakše naći, možda se bukvalno kupi na svakoj pijaci gde se prodaje cveće. Znači, ne tražite tamo gde se prodaje povrće, nego tamo gde se prodaje cveće. Posadite ga u svom dvorištu. Možete da ga posadite, naravno, iz semena, koje je takođe lakovito. Raste i na terasi. Raste na mojoj terasi. Jestivi su i listovi i cvet. Ja sam pravio salatu od lista. Predlažem da pogledamo kako. Da pogledamo kako. Znam da salata za pušače možda zvuči malo šašavo ili malo neobično, ali ukoliko ste zaista zavisnik od duvana, obratite pažnju na ove dve biljke koje imam ispred sebe. Ova vam je verovatno poznata, u pitanju je dragoljub, čuveno cveće naših baka. I dan danas može da se nađe vrlo često u nekim seoskim dvorištima ili ovako u saksijama kao što ga ja imam. Ovaj moj današnji je još mlad i nema svoje divne narandžaste ili žute cvetove koji su takođe jestivi, po kojima je prepoznatljiv. Ali dragoljub nije samo cveće, već je jedna izuzetno lekovita biljka. I dragoljub je druga biljka koju ću danas koristiti, koja se zove potočarka ili ugas, sadrže sumporna jedinjenja koja im daju taj neki ljutkasti, sveži ukus koji negde mene podsjeća na kombinaciju korena, kupusa i rena. Upravo zahvaljujući tim sumpornim jedinjenjima i ispaljivim fitoncidima, ove dve biljke deluju vrlo blagotvorno na naše disajne organe. Dakle, fantastične su za bronhije, za pluća i upravo zbog toga se preporučuju pušačima. Naravno, i ukoliko ne pušite, možete da jedete slobodno ovu salatu, vrlo je ukusna, jako dobro se slaže uz neko meso i toplo vam savjetujem da imate u svom dvorištu i dragoljub i potočarku. Potočarka može da se pronađe i divlje u prirodi. Ona raste, ona je jedna vodena biljka i raste u potpuno čistim potocima i izvorima i može da se pronađe tu. Ima takođe neki ukus koji je tako prilično sveži, negde do nekle podsjeća na rukolu. Nije tako jak kao dragoljub, ali ove dve biljke idu izuzetno dobro jedna uz drugu. Dakle, potrebno vam je jedna proizvoljna količina listova dragoljuba.
Ja ću danas da uzmem recimo jednu jaču šaku. Ja sam ovu biljku istuširao pre nego što sam počeo da pravim ovu salatu. Vi naravno možete dobro da je operete. Ovo sve je jednostavno, jednostavnije da radite makazama, ali možete da radite i rukom. Onda isečete ove dragoljube. Ne morate mnogo sitno da ga seckate. Već se osjeća njegov divni miris, zbog koga se ova biljka koristi i za lečenje problema sa sinusima. Dakle, to je dragoljub. I sada ćemo da uzmemo malo potočarke. Koriste se i listovi i cvetovi. Ukoliko gajite ovu biljku kao što ja gajim, jako je važno da je dobro zalivate, jer već sam napomenuo da je to biljka koja raste u vodenim sredinama, dakle u čistim izvorima ili potocima. Ono što je zajedničko za ove dve biljke je da mogu da se koriste samo u svežem obliku, dakle ne mogu da se suše i zato je idealno koristiti ih u ishrani. Englezi ili Nemci mnogo više koriste ove dve biljke, Nemci posebno dragoljube, Englezi posebno potočarku. Ali prava je šteta da je mi ne uvrstimo u našu kuhinju. Ovo ćemo malo da posolimo. Ako nećemo da preterujemo. Dodat ćemo i malo prirodnog jabukovog sirćeta. Opet nećemo da preterujemo. I malo maslinovog ulja. Možete da koristite i neko drugo hladno ceđeno ulje, ukoliko ga više volite, recimo bundevino. To sve izmešamo. Tako. I dobili smo jednu vrlo ukusnu, vrlo zdravu salatu, koju, kao što sam rekao, posebno preporučujem pušačima. Ukusna je zdrava salata koja se jede odmah dok je sveža, ali tako? Tako je, jede se što pre. I ono što je zanimljivo kod dragoljuba, da je u istraživanjima pokazano da kada jedete ovu salatu, postajete osjetljivi na delovanje alkohola. Znači, pazite, nemojte da pijete dok jedete salatu dragoljuba, možda ćete se brže napiti nego inače. Ne bi trebalo da nazdravljamo u tim. Ne, bez nazdravljanja, tako je. I još je ostalo da kažemo šta nam pruža kombinacija meda od omana i anisa, to nismo rekli. Da, to je jedna jako korisna kombinacija biljaka koje deluju na naše disajne organe i meda koji je provereni naš tradicionalni narodni lek za lečenje organa za disanje. Kombinacija meda, omana i anisa jako efikasno pospešuje izbacivanje nagomilane sluzi iz pluća i preporučuje se onim pušačima koji imaju taj kašalj koji stalno prati i ne mogu da izbace uvek tu nagomilanu sluz. Med se priprema tako što možete da ga pripremate na dva načina. Možete da ga pripremate od osušenog korena omana i semena anisa. Možete da ga pripremate od osušenog korena omana i etarskog ulja anisa koje može da se pronađe u apotekama. Dakle, potrebno je 100 grama korena omana, suvog. Potrebno je 100 grama semena anisa. To sve stavite u neki mlin za kafu, recimo električni. Dobro sve to sameljete. To se pretvori u jedan sitan prah. Pomešate sa kilogramom meda. Dobro izmešate. Ja to sipam u jednu teglu i onda 2-3 puta dnevno tu teglu prevrćem i obrćem, tako je, gore-dole. Posle 2-3 dana to postane jedna potpuno homogena masa koja se uzima 3 puta na dan po jednu kafenu kašičicu sa malo vode ili još bolje pod čajem nekim, kao što je recimo čaj od divizme ili čajem od bosiljka. Ovo se preporučuje ne samo pušačima, već i svim ljudima koji imaju problem sa respiratornim traktom, sa bronhitisom, sa kašljem. Čak i može da se daje maloj deci jer je vrlo ukusno i vrlo efikasno. Momo, hvala ti. Nadam se da će mnogi koji imaju problem sa pušenjem žele da se odviknu od toga, zahvaljujući ovim tvojim receptima, to i uspeti. Nadam se i ja. Momčilo Antonijević, narodni traver i novinar, bio je gost jutarnjeg programa.